Pa ti prejdeš. Pa ti prejdeš. Može, Faro. Mislim, stvarno. Faro, sad ćeš dobiti butu. Šta ne? Sve će Faro dobiti butu. Šta radi? A što sad kreneš? Jer može da se zna koliko je ona otprilike stara po bilo čemu? Gleda po zubima, ali istini za volju nije ona mlada, ali baš da ima 15 godina nema. Gdje ćeš Halo. ići? Halo bre. Halo. Culena, A? cućika. Šta je? Šta je ono? To? To te interesuje? Mišća, čičika. Faro. Farušika moj, diži, Fari. Faro.